Uplašio se Milan Milošević pre mesec dana, prošao je kroz pravu dramu kada je imao predinfarktno stanje. Hitna pomoć je stigla u poslednji čas u njegovu kuću i naselje Altina, pa su uspeli da spreče infarkt koji je mogao da bude koban. Zbog lošeg zdravstvenog stanja Milan nije vodio zadrugu skoro dve nedelje. Sada se osjeća dobro, ali uvek prija terapija i izgleda da će do kraja života morati da pije određene lekove. Niko ne zna tačan uzrok šta je izazvalo predinfarktno stanje, ali će sada morati da smanji gas jer mu je ovo očito bila opomena i neke životne navike mora da menja.